van múlet. Deček, ne na deček, mi ostate. Predstavno vas budu. Znači, ne radi Sarvaša, radi na terenu, u Šibeniku, u vodovodu. Znači, on je mulmat voli, ono. Zombi je metal glazbu i ovaj... Pozlačenicu. Pozlačenicu, da. I čirilicu. E, i sada Nenad, evo pripreme. Nenad je za 3 sekunde, sam je super novac. Imate priliku da budete prvi Hrvat koji je pojeo 35 deka helma s malim jedan. Da li ćete zvijezde? Zvijezde. Dobro. 3, 2, 1, sada, brzo jedno, brzo. Jo, tank, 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 tak. Jo, približa, tank, tank, tank. Pa ne na 30, tamo ono približa. Jo, tank, tank, približa se, da. Tank, e, Nenade, ti neš kod mene spava. Te ušao, skoro, aj, brzo. Ko je to, ko je? Nenade, te daj ovaj, pozdrav. Da je to ovo.